1 do 5. 0. Pa 0, ja mislim da ništa ona ne učinimo. 5. 5. A znate zašto? Zašto? Kakva pozicija ima, oni su desetka, ne 5, verujte mi. Da se izrazi vulgarno. Dobre, dobro, dobro. Ne može ona sve sama. Imao dosta sugestije i to, ali dobro, interesuje se i radi, radi dobro. 0. Bedno. Zbog čega? Ili ima nešto da izvojiš da je dobro? Pa, vrlo malo. Nemam šta da vam izdvojim, jer sve što radi, ima se kao da radi protiv ovih građana. Sramota je, ona kao novinar bila dobra, sad nešto se dešava sa njom, šta je, ne znam. Od 1 do 5? Od 1 do 5? 0. Ja iskreno ne bih davala ocenu jer nisam baš sigurna ko tačno šta radi, ali u Nišu vidim velikih promjena na bolje, što mi je drago. Samo ako bi moglo malo vezano za higijenu i đubre da se nešto učini, bilo bi bolje. 0. Zašto? Ništa u gradu nije dobro. I ono što je bilo je gore. Baš ništa ne biste mogli da izdvojite kao dom? Ne. Ne. Baš ništa. 3. Ništa više. Šta biste promenili? Šta mislite da može bolje? Promenila bi mnogo šta što. Periferna naselja nemaju ni samoposluge, nemaju ništa. Nemaju prevoz. Ledena stena nema prevoz. Idemo peški. Opet trojka. Opet trojka. Da se malo potrudi, da pogleda malo naroda, bilo bi više. Odličan. 5. Minus 1. A nešto dobro, ali imate da biste mogli da izdvojite? To je lepo žele. To je sve. To je sve. Šta bi drugo da kažu? Trebalo bi dosta bolje da gledam. Ja mislim da se ipak neke pozitivne stvari dešavaju u gradu ovde i zašto bi ja upućivo neke kritike nekome kad nemam nikakvu osnovu, ili tako? A šta biste izvojili kao onako najvažnije i najbolje što vidim? Pa najvažnije mislim što ovako posvećuje se pažnja obrazovanju, infrastrukturi, baš je predsjednik bio na otvaranje ovog puta što je bilo. Oduševio sam se, išao sam tamo na otvore, oduševio sam se. Stvarno je infrastruktura ogledala jedne nacije. Oduševio sam se, svak sopao, ko je sopao? Od 1. Da ima manje od 1, da bi. Zašto? Ima da svi znamo zašto. Ili možete vi meni da navedete nešto pozitivno? Stvarno ne mogu da se ne ovog trenutka setim ničeg dobrog, valjanog, što je ona uradila. Tako treba. Baš ničem. Stvarno, stvarno, mislim, ja ovako vrlo pratim situaciju u gradu i u državi i sigurno bih zapamtila da je uradila nešto što ja smatram da je korisno i dobro za grad. Svakih problema ima, ništa se ne rešava, tako da je lijevo. Ja rada gradonačelnice ću da ocenim vrlo uspešnim, ali jedna srednja sedmica. Ali od 1 do 5? Od 1 do 5 je 4. 2. Zbog čega? Ste nešto izvojili kao dobro? Uopšte situacije u gradu, nedostatak aktivnosti, ideja, kreativnosti. Od 1 do 5? Pa ko je na... Činjice Dragane Sotirovski. Pa... Da pratite nje. Pa dobro, ja evo u Amonom ekranku otvorila u Renginoj. Renovirali, baš ona zainteresovala. Petica, što se tiče mene. Pa, 4. Zašto? Nemate nešto što biste izdvojili? Pa nemam ništa konkretno. 4, ja ne. Zbog čega, šta vam je onako najbitnije, najveći utisak tu? Pa, šta je dam, kompletno sve. 1. 1. Zbog čega? Pa nije ništa uradila posebno za naš grad, osim što je uništila prirodu i ne bih da komentarišim. 1. 0 za nama, iskreno. Ona je gora od Bulatovića, a to je novo teško.